Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su veoma, veoma mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Ajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Dadilja Šljivka i stari mudri patuljak su zamenili mesta. Čarobni kolači! Ko želi čarobne kolače? Ja, molim te. Stari mudri patuljku? Mogao bih da probam jedan. Uši mi zvone. To znači da ovde ima magije. Pa, i napravila sam ih uz magiju. Zar ne možeš da ih napraviš obično? Da ih ispečeš u rerni? Nemam ja vremena za rernu. Imam pune ruke posla. Kakvog posla? Radim ja više od tebe. Ne radiš. Ja radim više od tebe. Za tili čas bih obavila sav tvoj posao. A ja bih bez pol muke obavio tvoj posao. A zašto ne zamenite mesta? Tako biste videli ko više radi. Odlično. Duhovito, vaše veličanstvo. Ozbiljan sam. Kao tvoj kralj naređujem da zamenite mesta. Samo danas. Stari mudri patuljak će da bude dadilja. A dadilja će da bude stari mudri patuljak. Ali, Nema ali, kralj zapoveda. dobro onda, uzmi moju kapu. A ti uzmi moju kecelju. Dobro, bolje da upozorim patuljke na to šta im se sprema. Daje se na znanje. Tokom današnjeg dana neko drugi će da bude stari, mudri patuljak. Ko to? Ja! Dadilja Šljivka! Ne brinite, radit će bez magije. Mora da radi sve kao i mi patuljci. Ja sam stari mudri patuljak. Magija uvek nosi nevolje. Pa treba da idem. Danas sam ja dadilja Šljivka. Zbogom! Trebalo je da joj oduzmem čarobni štapić. Ne brini, dadilja je obećala da neće da koristi magiju. Znaću ako prekrši obećanje, uši će da mi zvone. Pa, šta stari mudri patuljak radi ceo dan? Ima spisak svih poslova. Počinje dan u fabrici igračaka. Zdravo svima, ja sam stari mudri patuljak. Ne brini, to je samo danas. Dobro. Pa, stari mudri patuljku, pokvarila se mašina za ljigavca. Popravi je. Ništa lakše. Vreme je za magiju. Uši mi zvone. Dadilja koristi magiju. Halo? Bez magije. Dobro, što se nerviraš? Dadiljo, danas si ti stari mudri patuljak, zar ne? O da, kako bi on ovo rešio? Samo bi je šutnuo. Dobro, Mašina za pakovanje se pokvarila. hoćeš da je šutnem? Da, molim te, stari mudri patuljku. Mašina za farbanje se pokvarila. O, zabole me noga od posla. Stari mudri patuljku. Danas sam dadilja Šljivka, vaše veličanstvo. Da li imate spisak dadiljinih poslova? Spisak poslova? Nema ona to. Ona nikad ne pravi spisak. Zašto ne počneš sa mojim prljavim čarapama? Dobro, idemo do mašine za veš. Pa ove stepenice vode gore, ali malo pre su vodile dole. Da, to je magija. Stepenice se menjaju svaki čas. Sobama je dosadno, pa ih stalno menjaju. Klozetska šolja je jednom završila na krovu. Da, baš zabavno. Ali kako da siđem do kuhinje? Zamoli stepenice. Stepenice, idemo dole. Treba da kažeš magičnu reč. Dobro, koju reč? Abrakadabra? Ne, molim te. Molim te, idemo dole. Hvala ti. Dobro, da ubacimo ove prljave stvari u mašinu za veš. Kako da je uključim? To je
čarobna mašina za veš. Treba da pričaš sa njom. Dobro, mašino za veš, peri veš. Kaži mi magičnu reč. Molim te. Ne, abrakadabra. Abrakadabra. Ovo je teže nego što sam mislio. Dobro, Bene, šta stari mudri patuljak dalje radi? Sledeće na spisku škola za patuljke. Dobro jutro, deco! Gde je stari mudri patuljak? Danas sam ja stari mudri patuljak. Magija uvek donosi nevolju. Pa, šta ćemo danas da učimo? Pravili smo robota. Pite ga bilo šta. Dobro. Gde se nalazim? Ti si na mesecu. To nije istina, zar ne? Pite ga glasnije. Dobro. Gde se nalazim? Ti si na dnu okeana. Kako bi ga stari mudri patuljak popravio? Verovatno bi nastavio bioskerner boleanski tardis Higgsov bozon i premrežio to sve tako što bi uzeo... Čak i da mogu da razumem jednu reč od toga, da li možeš da me zamisliš kako to radim? Ne. Dobro. Vreme je za magiju. Jao, uši mi zvone. Dobro. Gde se nalazim? Ti si ovde. Pa, to je pravi odgovor. Halo? Dadiljo! Znam, uši ti zvone. A to znači da koristiš magiju. Prekini, odmah prekini. Ja prezirem svu magiju. Da, dobro, Holi, šta dalje da radim? Škola magije. Dobro jutro, deco. Ja sam danas dadilja Šljivka. Samo danas. Dobro jutro, dadilja Šljivka. Današnja lekcija neka bude magija uvek donosi nevolju. Zato nemojte nikada da je koristite. To je sve. To je to. Da. A sada idem malo da dremnem. Dakle, ovo je Šljivkina spavaća soba. Sva je u cveću, zekama i jastucima. Slatka je, zar ne? Pa, makar ću malo da se odmorim. Kako je ovo mekano. Ovo nije krevet, već veliki puding. Šta je sledeće? Stari mudri patuljak malo drema. Dakle, ovo je njegova spavaća soba. Ovo je najdosadnija soba na svetu. Ovo nije krevet, već parče drveta. Stari mudri patuljku, javi se patuljačkoj hitnoj službi. Šta je sad? Treba da sediš ovde i čekaš da zazvoni crveni telefon. A ako crveni telefon zazvoni, pošalješ spasilačku ekipu i spaseš sve one u smrtnoj opasnosti. Je li ima keksa? Da. Fino. A kako je ovaj krevet ovako mekan? Dadiljo! Pa šta je sada? Dadiljo, hoću da gricnem nešto. Dadiljo! Evo me, vaše veličanstvo. Aha, žele. Vaša užina, kralju Čičak. Divno, šta je to? Žele? Te čarobni žele. Ne želim još jednu žele poplavu. Neće je biti, vaše veličanstvo. Ali dovoljno je samo da neko vikne čarobni žele. Hoću ga još i još i još. Ko je toliko lud da viče čarobni žele? Hoću ga još i još. Žele poplava! Jel može neko da se javi? Ja jedem keks. Dadilju, to je tvoj posao. Tako je. Halo, hitna služba ovde. Bolje da je nešto važno. Izgleda mi da sam izazvao žele poplavu. Da li možeš da nas spaseš, molim te? Nema problema, patuljačka hitna služba spremna. Kreći! Raketa patuljaka spremna! Avion patuljaka spreman. Patuljački helikopter spreman! Hvala Bogu što ste stigli, hitna službo.
žele poplava nije posao za hitnu službu. To je posao za dadilju Šljivku. Vreme za magiju! Hvala ti, dadiljo. Nije mi baš bilo lako da budem ti. Ni meni nije bilo lako da budem ti. Ponovo sam dadilja Šljivka. A ja sam opet stari, mudri patuljak. Dobro, sve je kao što je bilo. Da li mogu da te pretvorim u žabu? Nemoj da ti padne na pamet da me pretvoriš u žabu.